danima polja i između ostalog iskoristio priliku da porazgovara sa poljoprivrednicima šta misle o ceni žita, šta misle dakle o ceni pšenice, pa evo priča i izveštaja o pančevačkim danima polja. Poštovani gledalci, mi se nalazimo na danima polja Bayer Crop Science i kao što vidite jedna veoma zanimljiva slika, možemo da kažemo i poučna, a i ovako interesantna da se vidi u isto vreme. Sve ratarske kulture od suncokreta, pšenice, kukuruza, šećerne repe, sve se nalazi na jednom mestu, kontrola, naziv preparata, šta je korišćeno, kako je prskano, dakle jedna prava slika o tome kako bi trebalo da izgledaju usevi i kako bi mogli da izgledaju na većini polja u Srbiji. Sad sve ovo ostalo ako ne izgledaju, to je sticaj okolnosti, ali u svakom slučaju ovo je nešto što bi trebalo da bude ovako urađeno kao što to vidimo ovde. I svi ovi ljudi koji vidite, okupilo se 1000 ljudi iz svih krajeva Srbije, više tamo ka jugu, bit će još i dana polja za drugi deo Srbije. Dakle, okupilo se da vidi šta je predstavljeno, koji su to noviteti na ovom mestu i da čuju neke korisne informacije, ali i malo da se druže, naravno, upoznaju. A sa nama ovde, baš na polju, što bi se reklo, Andrija Lilić i gospodin Vlada Ljubičić iz Bayer Crop Science-a. Gospodine Liliću, koliko se ovde tačno ljudi okupilo, odakle su došli poljoprivredni proizvođači, kako se vama čini dani polja, evo, ovo prilično lepo izgleda zaista. Pa jeste, ovo je već tradicija, ako se ne varam, 7. godina kako održavamo dane polja na nacionalnom nivou. Teško je sad u ovom momentu proceniti koliko ima ljudi, mislim da je vaša brojka oko 1000 u ovom momentu tačna. Nije važno broj, važno je da su došli ljudi koje interesuju na koji način da rešavaju probleme. Svaka godina je specifična, možemo slobodno kažemo da je za ovu bila specifična. Kasnila je i setva repe i setva kukuruza. Posle toga prilično stresni uslovi sa onim promenama temperature, čas toplo, čas hladno, jako mnogo padavina u proteklom periodu i to je zahtevalo da se tehnologija na koju smo ranijih godina navikli, pogotovo kada govorimo o suzbijanju korova u ovim ratarskim uslovima, na neki način promeni, modifikuje i pre svega da pokažemo proizvođačima što oni mogu da urade u svojim njivama, s obzirom da su ovo proizvodni ogledi, da ovde nema nikakvog eksperimentisanja, simulacija, već upravo ono što su oni imali na svojim njivama da vide na koji način to može da se reši Bayerovom tehnologijom. Šta je to novo što može da se vidi, evo, natpis na vašoj majici Junta Quattro, preparat koji još uvek malo ljudi za njega zna jer se tek pojavio. Osim Junta Quattro, šta je to još novo što su poljoprivrednici ovde mogli da vide? Junta Quattro je novi preparat koji će se koristiti za zaštitu semena strnina, znači u pšenici i u ječmu. Predstavlja jednu potpuno novu revolucionarnu kombinaciju, čak 4 aktivne materije gde imamo insekticid i fungicid u ovom proizvodu, što automatski znači da praktično možemo jednom zaštitom semena primjenom Junta Quattro da pružimo kompletnu zaštitu. Osim Junta Quattro, naravno ono što smo želeli da prikažemo ovde su naši standardi u proizvodnji, pre svega u proizvodnji kukuruza, dakle Laudis Equip, naše perijanice. To su dva herbicida u kukuruzu, jedan je Adengo, herbicid koji se primenjuje posle prenicanja i neposredno nakon nicanja kukuruza. I drugi je naravno Monsun Aktiv koji je ove godine prvi put našao svoje mesto na našim njivama. Kada govorimo o šećernoj repi, pre svega Betanal Max Pro, uslovno rečeno novi preparat s obzirom da je od skora na našem tržištu, koji se ovde mogao vidjeti u najboljom mogućem svetlu s obzirom na to da smo imali vrlo rastegljivo nicanje korova, gde je Betanal Max Pro upravo pokazao tu njegovu štrinu i brzinu delovanja koja u ovakvim godinama može da odigra ključnu ulogu. Interesantna rešenja, dakle čuli ste noviteti na svim poljima, i fungicidi i herbicidi od Bayera što se tiče ove godine. Ali zašto, pitamo gospodina Ljubičića, zašto ovoliki broj kombinacija, to je interesantno i to interesuje poljoprivrednike, šta je sve u ovim ogledima postavljeno, zašto ovoliko ogleda, ovoliko različitih načina da se suzbijaju korovi sa vašim preparatima? Pa mi smo pristupili ovim ogledima sa idejom da oni slikavaju neku praksu na koju mi naravno želimo da utičemo u smislu nekih preporuka. To je upravo i cela poenta ovih ogleda, naravno da ljudi mogu da vide. Za koji trenutak se vraćamo našim sagovornicama ovde, ali pre toga da vidimo kako se poljoprivrednicima čini sve ovo što su videli danas. A za koji minut razgovaramo i o ceni pšenice. Smo baš dosta preparata, mada to koristimo svi, ali nije loše uvek da se nešto nauči novo. Zašto da ne? Jel ovako izgledaju usevi u Markovcu? Da, i kod nas izgledaju usevi dobri, otrovi su sve dobri, sve to uspešno smo uradili, sve je dobro. Kiša nam je pala dobro, tako da je, usevi su super odlični, i kukuruz je dobro, pšenica je dobro, sve je dobro. Pa najviše mi se dopalo oni preparati koje ja koristim već duže vremena. Znači, ranije sam koristio Merlin, sada koristim Merlin Flex i neki drugi zemljini preparati.
koristi. Međutim, Laudis najviše je korišćen na mojim parcelama. Da. Dakle, kao što ste čuli, poljoprivrednici su i zadovoljni i ima ovdje svašta da se vidi, a ostalom važno je malo i druženje, naravno. Ali ono što najviše u ovom momentu interesuje sve, to je pšenica. Kvalitet pšenice u ovom momentu i naravno cena pšenice, o čemu razgovaramo i u nastavku emisije. Gospodine Liliću, ova pšenica izgleda fantastično, ovaj klas potpuno je sačuvan, kvalitet je dobar i čujemo da sve više otkupljivača kupuje pšenice po kvalitetu. Šta Bayer tu ima da ponudi, koliko ste u tom polju ovako razvili tehnologiju do maksimuma? Nekoliko primjera ovdje sa punom tehnologijom, prije svega počevši od primjene herbicida, dakle praktično ne zamenjuje standard u suzbijanju korova, to je sekator, a nakon toga smo radili dva tretmana u zavisnosti od toga da li želimo da suzbijamo bolesti lista ili bolesti klasa, odnosno fuzarijom. Konkretno, primijenjeni su za suzbijanje bolesti lista fungicidi Falcon i Sfera, a za suzbijanje fuzarijuma Prosaro i naš novi fungicid Čelo. Samo da se nadovežem na vašu priču vezanu za kvalitet, mislim da je ta priča već konačno zakucala i na naša vrata. Vrlo brzo možemo očekivati da će se pšenica otkupljivati i na osnovu kvaliteta. Dakle, veoma interesantne stvari, pogotovo taj Ceron, isto novitet u neku ruku od Bayer Crop Science-a, regulator rasta, pšenica je polegala dosta ove godine, to je jedan od većih problema, ali taj problem može da se reši i bit će naravno rešen, verujemo, više sljedeće godine, jer ljudi sve više naravno i znaju kako, nisu možda do sad imali novca, ali sa cenom pšenice koja će, nadamo se, biti dobra, i to će se popraviti. U svakom slučaju, sada pričamo s našim poljoprivrednicima upravo o tome. Žetva pšenice dolazi za par nedelja, da vidimo što oni kažu, šta očekuju od cene pšenice. Nešto se krčka, nešto se priča, između 18 i 21 dinara. Neko priča da će da bude do 15 dinara, ništa se još ne zna. Ne zna se tačna cena, ne zna se još ništa. Pa ja sam bio ponudio baš nešto kao ono na zeleno što kažu kod nas i malo je smešno, nudili su mi cenu od 140 evra po ton. Na tu cenu mi nema šanse ne da se poklopimo, nego pravimo minus i to mnogo velike minus. Dakle, poštovani gledalci, čuli ste, interesantno je bilo na danima polja Bayer Crop Science-a i vidjelo se ovako, bili su se neki noviteti, interesantno je pogotovo ova tehnologija za pšenicu. A o pšenici nastavljamo da govorimo i u nastavku emisije. Biće nam gost Vukosav Saković koji govori o tome kakvu cenu realno poljoprivrednici mogu da očekuju i da li prodati, da li čekati. A pre toga govorimo o pšenici u jednom lošijem kontekstu. Naime, dane polja neće baš slaviti meštani Omoljice.